U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove. Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim. Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Šta? Ko je sad to u bestraga? Beši! Mama! Gargamele, rekla sam ti da se otarasiš ove bedne vreće buva. Znaš da mrzim mačke. Ali, mama... I šta je sa onim ogavnim malim Štrumpfovima? Jesi li ih pohvatao već jednom? Pa ja... Naravno da nisi. Bez mene si potpuno nesposoban. Moram da nađem neku slabost tih stvorenja koju ti nisi uočio. Da vidimo. Štrumpfovima ne treba novac. Oni sve među sobom dele. Mora da bar jedan od tih bezobraznika ima onu dobru staru pohlepu u srcu, je li tako? Tako je, mama. Na sreću imam ovde najbolju formulu za propast Štrumpfova. Evo ga. Ajde, Gargi, kao što smo radili kad si bio mamin mali dečko. Uga čaka vaka vaka, uga čaka vaka vaka. Na putu selo Štrumpfova pođi, u slatko malom srcu pohlepu nađi. Sad sledi prava akcija. I nekoliko Štrumpfova. Ko rano rani, taj gladni i dve domaće pite grabi. To je nešto najštrumpnije što sam omirisao. Odakle je došlo? Tu sam ja. Ovo je slasno. Kad ih samo probaju ostali Štrumpfovi. Potrošit ćeš sve to na njih? Ko si ti? Ja sam pravo tvoje ja, drugar. Ako si pametan, zadržat ćeš te zlatne poslastice za sebe. Ali Štrumpfovi uvek dele. Ha? Ej, nećeš daleko dogurati ako tako razmišljaš. Šta ako zavlada suša i nestane hrane? Šta ćeš onda da jedeš, ha? Upravo si. Dobra ideja. Bolje da štrumpnem za crne dane. I dalje znam da radim posao. Šta je to? Ništa ukusno! Dobro iz Grinskove kuće. 302, 303, 300... A, čoveče, to izgleda sjajno. Gricko, druže stari, možemo li da dobijemo malo? Naravno, Gruberu. Stani, opameti se, drugar. Daš im jednu, uzet će ti svaku poslasticu koju imaš. Daj. Čekajte, predomislio sam se. Ali mirišu tako dobro. Da, zar ne možemo da dobijemo samo mali griz? Ej, zašto da im daš nešto ni za šta? Da, zašto da vam dam nešto ni za šta?
Bože, odjednom Gricko deluje tako pohlepno. Neće da nam da nešto ni za šta, ali pa ništa je sve što imamo. Nije tako. Izvoli, Gricko, daću ti ceo lonac štrufberika za jedan slatkiš. Hej, to je sitna boranija. Traži ono glavno, njegovu trubu. A da mi daš trubu? Ali moju trubu? Pa moja truba je moja truba. Bez trube nema slatkiša. Dobro. Evo, uzmi je. Jedan za mene i jedan za tebe. Njama. Eto, vidiš kako je to lako? Da, prosto ko pasulj. Drži se ti mene, drugar, i bit ćeš bogat štrumf. Kuckalo, baš sam tebe tražio. Na krovu imam rupu koja treba da se popravi. Izvini, veliki štrumfe, ali prodajem sam alat Gricku za 2 zlatna slatkiša. Zlatni slatkiši? Bolje da vidim šta se zbiva. Sljedeći. Zdravo, Gricko. I zbogom, prijatelju stari, rastanak je slatka tuga. Mua. Ali ovo je mnogo slađe. Ura! Ko je to? Kefalo, gde su ti naočare? A, izvini, veliki štrumfe, upravo sam ih prodao Gricku za jedan slatkiš. O, zdravo, veliki štrumfe. Šta se štrumfuje? Pa, Gricko, malo sam zabrinut zbog ovih slatkiša. Možda treba da ih ispitam i proverim je li sve u redu. Ne budi naivčina, iscedi mu sve što ima. Izvini, veliki štrumfe, ali moraš da platiš. Da platim? O, sad je veliki štrumf ljut na mene. Pa šta, uskoro će cijelo selo biti tvoje, onda će on slušati tvoje naređenja. Štrumfovi, došlo je vreme da probamo naše slatkiše. No Bože, bilo je baš brzo. Da, šta ćemo sada? Ja ne mogu ništa. Gricko ima sam moj alat. I sva moja iznenađenja. I moje tegove. I moje jedino strašilo. Znam, reći ćemo Gricku da nam trebaju naše stvari. Razumeće. I tako, Gricko, druže stari, vidiš da imamo veliki problem. Da, Ukoliko nam ne vratiš naše stvari. Pa, štrumfovi, kad tako kažete... ma ne može. Dogovor je dogovor. Izvinite, štrumfovi, dogovor je dogovor. Mrzim dogovore. Izgleda da ti sve ove stvari znače više nego mi. Da, mislili smo da si nam prijatelj. Hajdemo, štrumfovi. Iznenađenje. O Bože. Oni ti ne trebaju. To su gubitnici. A ti imaš sve što ti život pruža. Živi malo. Pokušat ću. Možda ću napraviti nešto pomoću kuckalovog alata. Sad si stvarno na vrhu. Možda ću ojačati pomoću Gruberovih tegova. Više, više, još više. Tako je. Eto, vidiš kako je to lako. Hej, šta to hoćeš? Da me ubiješ? O, izvini. Baš mi nedostaju. Nedostaje mi i Mrgudovo mrgođenje. Zar nisi uzeo loptu? Jesam. To je šišarka. Vidiš, njima ne trebaju stvari da bi im bilo lepo. Tako bi štrumfa, ne trebaju ni meni. Štrumfovi, evo vaših stvari. Jesi li ti poštrumfovao sa uma? Više nisam.
Ali ove stvari vrede bogatstvo. Moji prijatelji su moje bogatstvo, a sad se gubi. Hej, stani, prekini, pa nemoj to da radiš. Gricko, šta je bilo? Zašto zamahuješ? Ali, o, veliki štrumfe, nećeš verovati. Tu je jedan mali crveni štrumf koji mi govori da budem pohlepan. Sve je počelo kad sam našao ono čudno drvo i pojeo prvi slatkiš. Osjećam da je to Gargamelovo maslo. Verujem da ćeš se osloboditi čari ako budeš bio velikodušan. O, šta čekate, štrumfovi? Uzmite svoje stvari. Hvala ti, Gricko. Hej, ova dobrata me ubija. Gricko, tako te volimo. Bio si najbogatiji štrumf na celom svetu, ali sve si proćerdao. Štrumfovi pobeđuju sve! Gricko više nije pohlepan. Sada je vreme da se odužimo Gargamelu za njegov plemeniti poklon. Razvedri se, Gargi. Čarobno seme pohlepe će se rediti one male bezobraznike jednom za svagda. Stvarno? Da, sada verovatno uništavaju jedan drugog svojom pohlepom. Ti si genije, mama. Mamice. Znam. O, drvo sa zlatnicima. Kako je dospelo ovde? A? Brzo, zatvori vrata. Čekaj, na novčićima je moja slika. Nemoj. Odmah ulazi u kuću. Brzo. I taj divni miris. Da, divan je. Moje je. Ne, Moje je. Samo je moje. Moje. Neka im njihov novac. Ja sam i dalje najbogatiji štrumf na svetu. O, ovo će ti se stvarno dopasti, veliki štrumfe. To je najnovija moda. Hvala na obaveštenju, Frizeru. Eto, sad si potpuno drugi štrumf. Hvala ti, Frizeru. Štrumfeta! Zdravo, Frizeru, zdravo, veliki štrumfe. Zdravo, štrumfeta. Nešto nije u redu? Danas ne ličiš na štrumfnu sebe. Muka mi je od štrumfne sebe. Treba mi nova frizura. Uzela si mi reč iz usta, štrumfeta. Mislim da je tvoja kosa štrumfna baš takva kakva jeste. Veliki štrumf je u pravu. Naravno, ali ponekad štrumfno nije dovoljno. Nekad ti treba izuzetno štrumfno. Kosa, toliko frizura, jedna kosa. Stavi malo ovde, stavi malo onde, možeš da je menjaš i nema da brigaš. O, ljubav je tako blaženstvo. Napokon sastanak sa čarobnjakom dostojnim moje ljubavi, s čarobnjakom drugačijim od ostalih. On me ne voli zbog mojih veštičkih moći, ne. On me voli zbog mene i moje prirodne lepote. Tišina, bradavičasti nosu. Dragi, slatki guštero će stići svakoga časa. Imam šta da upučem? Šta ima veze? Ja sam veštica na kraju krajeva. O, bolje, mnogo bolje. Ne vredi. Veliki štrumf je bio u pravu. Čak ni ja, frizer, ne mogu da usavršim savršeno. Hvala, frizeru. Hvala ti u svakom slučaju. Stavit ću periku u obliku košnice jer sam pravo medino srce. Baš sam zgodna veštica. Guštero, zar ne umeš da kucaš? Prosti, ljubavi moja. Goro sam od želje da gledam tvoju lepotu. Nisam mogao da čekam. Dobro kad tako kažeš.
Svakog dana me otvara s nekom novom frizurom. Maskite. Hoćemo li mojom Orlušinom na naš mali izlet? Nema potrebe. Napolju nas čeka moj prevoz kojim ćemo otperjati. Onda da otperjamo, macane. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Znaš, Krabalo, ne bi ti škodilo da malo vežbaš? Zdravo, Gruberu. Zdravo, Škrabalo. Šta radite, štrumfovi? Zdravo, Štrumfeta. Upravo sam rekao Škrabalu da treba da vežba. Trebalo je da pretpostavim. Ti uvek pričaš o vežbanju. Škrabalo uvek piše poeziju, Gricko uvek kuva. Ovde se nikad ništa ne menja, pogotovo ne ja. Štrumfeta je klonula duhom. Trebalo bi da vežba. Razvedrit ću je sad pesmom ovom. Da li si uživala u vožnji preko planina, draga? Uživancija, prava uživancija. Sanjao sam ovaj san. Nas dvoje sami, sa pticama, draga moja. I sa pčelama. Guštero, tako si romantičan. I svi male. Kuku meni. Ovo je užasno. Jesi li dobro cvetiću moj? Stalno radim ovakve stvari. Nepredvidiva sam, zar ne? Ovo je stvarno užasno. Ti si skroz nas kroz pčelama. Pa. O ne, izgubila sam periku. Oj, Guštera. Evo je, vrlo posebna čarolija. Bradavica sa jastrebovog kljuna. Pseće buve i uvojak kose što ti duša ište. Pomešaj učini s finim mirisom i sipaj na mesto gde želiš više kose. To će biti lako. Da vidimo, kakva bi se kosa dopala Gušteru sem njegove, naravno. Ta štrumfetina kosa iz ovog čarobnog semena izrašće klopka koja mi treba da uhvatim tu malu plavu beračicu cveća. Samo se vi smejte, sutra ću imati pravu kosu. Kad malo bolje razmislim, nema smeha. Jedva čekam da ta mala plavuša pokuša da ubere cvet. Jedan dodir i zalepit će se za moju čarobnu gladiolu. Prelepo. Što ja ne mogu da se menjam kao leptir? Ne budi tužna, Štrumfetara. Dopusti da ti pročitam pesmu, onda te pratim kući. Iako nemaš krila i ne znaš da letiš, za svako ko te zna, ti si prelepi leptir. Škrabalo, to je predivno, hvala ti. Istina je to, Štrumfeta. Od tebe nema lepšeg cveta. Škrabalo, ti uvek kažeš najštrumfniju. Vidi, nikad pre nisam videla ovakav cvet. Kuku meni, ne mogu da ga uberem. Ne mogu ni da ga pustim. Evo ja ću ti pomoći. Ne vredi, zalepila sam se. Da sam samo poslušao Grubera, bio mi dovoljno jak da... Pazi, Škrabalo. Da te čujem sad. Beži, Škrabalo, beži. Tako je, beži ti mali pravi brbljivče, imam ono što mi treba. Moram da odem po pomoć. Pusti me odavde, grozna veštice. Sve u svoje vreme, plava dosado, sve u svoje vreme, ali prvo treba mi uvojak tvoje zlatne kose. Zašta? Da bih imala kosu kao ti. Ne sviđa mi se kako izgledam. Ajde da te prvo izvadim iz te lepljive situacije. Sad može malo kose, plavušice. Znam kako se osjećaš i ja sam u poslednje vreme nezadovoljna svojim izgledom. Nezadovoljstvo je blaga reč, srce. Ove bi mogle da posluže. Dobro, ali samo mali uvojak kose. A ne, srce, već svu. Neću da rizikujem. Svu? Ne dolazi u obzir. Slušaj ti, mala, plava zunzero. Čarolija nalaže da kosu odseče onaj čija je. Inače bih sama to uradila. Nema šanse. Ne
Ne budeš li htjela, pretvorit ću te u žabu. U to budi sigurna, mala plava cvećko. Hajde, Morlušino, uzet ćemo buve sa psa dok Štrumpfeta seče svoju kosu. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Mora da postoji način da razveselimo Štrumpfeta. 1, 2, 1, 2. Samo joj treba malo vežbanja. Možda ću joj dati moje stare tegove. Veliki Štrumfe, Grumeru. Škrabalo, drago mi je što džogiraš. Ne, Štrumfeta, na livadi. Da, znamo. Smišljamo kako da je razveselimo. Ne, ona. Šta pokušavaš da nam kažeš? Štrumfeta, ona, Hogata. Hogata? Mislim da imam buve. Da, imam ih. A? Dobit ćeš ti svoje. Samo se ti smej. Neće ti biti smešno kad ti skinem tu bradavicu s kljuna. Vidim Štrumpfetu, ali ne i Hogatu. Štrumpfeta, nemoj, jesi li dobro? Veliki Štrumfe, hvala Štrumfu što ste došli. Hogata hoće moju kosu i ako je ne odsečem, pretvorit će me u žabu. Ne brini Štrumpfeta, izbavit ćemo te. Bojim se da se Hogata neće smiriti dok joj Štrumpfeta ne da kosu. Semako, to je to, medveđe krzno. Gruberu, ti Škrabalo, čuvajte stražu. Pazi, veliki Štrumfe! Brzo, iseci dovoljno krzna tako da Hogata pomisli da je to Štrumpfetina kosa. Štrumpfeta, sakri kosu pod kapu. Izvoli, veliki Štrumfe, ali mislim da nije iste boje. Sredit ćemo to frizeru. Ovo bi trebalo da štrumfuje. Tako. Odlično, veliki Štrumfe. Ni ja ne bih bolje to uradio. Dovoljno da prevari Hogatu u svakom slučaju. Ali veliki Štrumfe, šta ako me Hogata ne pusti kad joj dam ovo? Ne brini, Štrumpfeta. Čim Hogata upotrebi tu dlaku u receptu, lako ćeš pobeći. Veliki Štrumfe, Hogata! Sakrite se! Ju, Štrumpfeta, vratila sam se, imam buve i bradavicu sa Orlušine. A sada sve što mi treba su tvoji zlatni uvojci. Evo, zlaveštice, uzmi moju prelepu kosu. Odlično, dušice, sad ću opet osvojiti gušterovo srce. A sada me pusti, obećala si. Ni govora, srce, mogu da te prodam Gargamelu ili da ucenjujem Štrumpfove. Sigurna sam da bi mi bogato platili za svoju malu Štrumpfetu. Iako si ćelava. O da, deluje. Osjećam da me koža pecka. Wow! Šta se dešava? Brzo, Štrumpfeta, izlazi odatle. Veliki Štrumfe, sredit ću te, samo kad bih mogla da vidim. Mislim da Hogata dugo neće probati recept za rast kose. Bio si u pravom, Grumeru. Stvarno nemam kondiciju. Lepo ti kažem, Škrabalo. Hoćeš da pratiš moj specijalni program za vežbanje? Važi, Grumeru. Odlično! Počni tako što ćeš da trčiš sve do kuće. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja i moj veliki pesnički jezik. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ovo će biti savršeno za moj strašni kostim. Strašno Štrumf je moj omiljeni dan na svetu. Prerušavamo se, pričamo strašne priče, pečemo Štrumf kolačiće. Boga moj. Ne zaboravite na plašenje Štrumfova. To se radi na strašno Štrumfni dan. Veličanstveno, zaista sam gnusan.
Moji dragi štrumfovi, razumem da ste strašno uzbuđeni zbog strašno štrumpne večeri. A baš kao što ste uzbuđeni kada ja, Kefalo, treba da držim moj govor. Požuri, Kefalo, treba da obučemo kostime. I upravo zbog toga smatram da mi je dužnost da vas upozorim da ću ja, Kefalo, najverovatnije dobiti nagradu za najstrašniji kostim. Trapo, hoću nešto da ti pokažem. Šta misliš, Trapo? Bogu moj, za trenutak sam mislio da je mačka ostala bez glave. Izgleda stvarno, znam. I tu nije kraj. Ti i ja bismo lako dobili nagradu za ovaj kostim. Bogu moj, dobili bismo, zar ne? Pa naravno, ti samo treba da održiš svoj deo, pogodbe, Ovo je savršena prilika da napravim kostim u laboratoriji velikog štrumfa. Pitam se šta Kefalo smera. O, kuku meni, ovi blesavi kostimi nisu uopšte strašni. Šta sam ti rekao, Trapo? Istresli smo ih iz gaća. To je kostim i po krojaču. Naravno, ja se nisam uplašio. Ja jesam. Kefalo je u laboratoriji velikog štrumfa. Ne biste htjeli da se osjeća zapostavljenim, zar ne? Ni u kom slučaju. Koren smrdljevka i miris ljiljana. Ostaću neka blesava pojava. Možda mi je računica pogrešna. A trunčica palačinke i dlaka zeca. A bežat će od mene ko uplašena deca. A ovo nije ono što sam hteo. Ovaj put stvarno. Kristalna prašina i jedna koštica. Daj da postanem ružan ko veštica. Uga, buga! Ja, čudovište! Rekoh vam da imam najstrašniji kostim. Jeste li mi poverovali? Hej, to nije čudovište, to je Kefalo! Upravo si, Gruberu. Tvoj kostim je très bon. Ovo nije kostim. Ja sam pravo čudovište. Ni da znaš da jesi, Kefalo, varao si. Nije pošteno, Kefalo, koristio si čaroliju! Veliko štrumfu se to ne bi dopalo, Kefalo. Dobro, čekajte. Diskvalifikovan si, ne možeš da se takmičiš! Ali, ako mogu da predložim suvišne reći, briljantno rešenje našeg problema. Mogu sve da vas štrumfnem u pravo čudovište kao što sam ja. A šta ako ne budemo mogli da se povratimo? Ostaćemo čudovište zauvek. Ali ja naravno imam protivotrov. Majko prirodo, izgledaš kao da si u cvetu mladosti. O, veliki štrumfe, uđi, jedva čekam da ti pokažem moje iznenađenje za strašno štrumfno veče. Pogledaj, veliki štrumfe, nije li veličanstveno? Čudesno, majko prirodo, prosto čudesno. O, jedva čekam da budem čudovište. Nadam se da radim pravu stvar. O, vrati me. Tek kad svane licko. Kažem ti, Trapo, ono čudovište je bio Kefalo. Ne znam, krojaču, meni izgledalo kao pravo čudovište. Idemo natrag, ako se ne vratimo, Kefalo će uzeti nagradu bez nadmetanja. Uostalom vam izgleda će oluja. Trapo, krojaču, nadam se da ćemo ih uskoro naći. Oui, bez njih ne može da se počne strašno štrumfna zabava. Smirite se, momci, to sam ja, Gruber. I Mazalu. Kako ste napravili te kostime?
Très bon! Doriți costimi! Kefalora se čaholion pretvorilo u čudovišta! Bogo! Ovo će biti najbolje strašno štrumfno veče svih vremena. Hajde da se vratimo i počnemo sa zabavom. Prava čudovišta nisu štrumfna, ako mene pitaš. Na tebe je red da zmaju staviš rep. Moraš da vežbaš. Gospodine Kogotaste, da li biste da pečete štrumf kolačiće? Kočno je čas, moji jezivi prijatelji, da pričamo strašne priče. O vestičim šeširima i mačkama i slepim miševima. O, superiška, škrabalo će da priča o duhovima. Jednom davno, jedne strašne štrumfne večeri, duh je tiho dolemdeo kroz šumu. Uputio se ka baš ovom selu. Prilazio sve bliže i bliže. Ajde, to je samo priča, duhovi ne postoje. Iznenada, ne sluteći ništa. Štrumfovi su pogledali u vis i zavristali. I veliki štrumf može da uplaši štrumfove s vremena na vreme. A šta je ovo? Štrumfami nebeskog. Svi ste prava čudovišta. Zar nije štrumfno, veliki štrumfe? Kefalo? Srećno ti, strašno štrumfno veče, velike štrumfe. A to je zaista nenadmašno iznenađenje koje nam je priredila majka priroda. Ja smatram da je veoma prigodno za ovo praznično veče kada... Kefalo, zar ti nisam rekao da se sa čarolijama ne igra? Izvini, velike štrumfe. A vi ostali niste ništa bolje postupili. Izvini, velike štrumfe. U laboratoriju. Sve ću vas vratiti u štrumfove iz ovih stopa. Sljedeći. Znam, ti mora da si mrgut. Baš si me prevario. Pogodila sam svakog štrumfa u selu. Hajde, jedva čekam da vidim ko si. Hvala, velike štrumfe. Prvo njega, veliki štrumfe, tako me zanima ko je. Tako mi štrumfa, baš si velik. Ovo je veoma čudno. Da probamo na tebi, štrumfeta. Ovu štrumfova, to je pravo čudovište. Pomoć, krojaču trapo, to je pravo čudovište. Jao, šta se tamo štrumfuje, krojaču? Pravo čudovište otelo štrumfetu, za mnom. I za tebe sam krojač. Čudovište je odnijelo štrumfetu u šumu, veliki štrumfe. Brzo, moji mali štrumfovi, trebaju nam konopci i baklje. Ne smemo časiti ni časa. Mnogo ste tvrdoglavi, gospodine čudovište. Znam da ste usamljeni i uplašeni. Htjela bih da vam pomognem. Veliki štrumf ume divno da rešava probleme. Sigurna sam da bi pomogao. O, krojaču, trapo, prepali ste me. Ne treba da me spasavate. Mislim da će dopustiti velikom štrumfu da mu pomogne. Azrael! Štrumfeta, jesi li dobro? Mi ćemo štrumfnuti to čudovište. Ne, Gruber, upravo me spasao od Azraela i treba mu naša pomoć. Mislim da ne želi da bude čudovište. Majka priroda će sutra ujutru doći u selo da uruči nagradu. Možda ona ima rešenje. O, dobar dan, moji mali štrumfovi. Nadam se da ste uživali u ovoj veličanstvenoj bundevi. Moji mali štrumfovi, a sada je vreme da nagradim štrumfa sa najstrašnijim kostimom. I pobednik je... O, pobednici su...
krojač i trapa. Ne brinite, gospodine čudovište, majka priroda će vam pomoći. Pošto je od mog groma ovaj siroti panj postao čudovište, prizvaću grom još jednom da postavim stvari na svoje mesto. O, majko priroda, tako si ga usrećila. I čuvat ćemo ga zauvek. I nikad više neće biti usamljeno. Čoveče, što je ovo bio naporan dan. Prvo sam svojim rukama popravljao most. A onda sam okopavao baštu. I zatim sam prošetao bebu Štrumfa. Ne mogu da dočekam da se štrumfnem u krevet i dobro naspavam. Izvinite, ta reč me uvek izazove. Šta se štrumfuje? Blesavi štrumfe, pravimo ti pidžama zabavu. Pidžama zabavu. O čoveče, obožavam da spavam. O ne. Posljednje što ćemo raditi je spavanje. Pa šta ćemo onda da radimo? Zabavljat ćemo se, zabavljati. I moraš da ostaneš budan Cele noći? O ne, ja to nikada neću moći. Ne brini se, Luftika. Nećemo ti dozvoliti da zaspiš. Samo pomisli, Luftika, da nema nas, već bi spavao. Da, samo kad pomislim. Neću da im uništim zabavu, ali ja moram da se naspavam. Vreme je da se štrumfujemo štrumfberikama. Ja sam naravno jedini štrumf, ispravno obučen za štrumfovanje berikama. Stiže bure za štrumfberike. Luftika. Štrumfuješ unutra? Luftika? Tako mi svega, dobro je što smo te našli. Da, mogao si da zaspiš unutra. A ne bismo želili da se to dogodi. Ne bismo, ne. Nikako. Luftika, ili igraj ili idi da pecaš. Predugo razmišljaš koju kartu da baciš. Lenštino jedna. Neće on na pecanje, on već spava. Ne smemo to da dozvolimo. Probudi se, Luftika, probudi se. Vidiš, nikad nećeš uspeti da spavaš pored nas. Nećeš. Ali... Nemoj da nam se zahvaljuješ, Luftika. Čemu služe prijatelji? Okupite se, mali moji štrumfovi. Ja, Kefalo, setio sam se briljantne igre za zabavu. Jupi. Pitat ćemo jedne druge štrumfne male tajne koje su nas uvek zanimale, ali nismo smeli da pitamo. I svi moramo da štrumfnemo istinu. Smešna ideja! Ja ću prvi. Gricko, da li je istina da si jednom pojeo 20 pita od štrumfberika za jedan dan? Ne. Od 25. Wow! Ja ću sljedeći. Luftika, da li je istina da si prespavao sve prirodne nepogode koje su zadesile štrumfove? Sve osim ove zabave. Moj red! A Kakađija, da li je istina, iako izigravaš grubijana, da se zapravo užasavaš njupađije?
da se plašim njupađije. Ti si skroz štrumfnuo. O daj, Kavgadžio. Moraš da štrumpneš istinu. Štrumfujem istinu, ne bojim se tog tupana. Ja se ne bojim ničega. Dokaži. Dobro, kako? Pa... Znam, možeš da nasamariš njupađiju. Odlična ideja, krojaču. Ali kako da ga nasamari? Imam ideju. Ušunjaj se u njupađinu kuću i ofarba je u lude boje. Hajde, momče. Ne, to je previše posla. Možeš da ofarbaš njupađiju! Da, i to je previše posla. A da mu ofarba noge. Previše prizemno. A samo nokte? To je suviše... Pa, to može da bude zabavno. Baš se da se iznenadi! U redu, imamo dogovor. Ja, Kavgadžija, ima da namažem njupađine nokte. A pošto je ovo tvoja zabava, Luftika, ti ćeš mi pomoći. Hajde, zavrnite mu ćebe. Izabrao sam savršenu boju za nokte gospodina njupađije. Džinovska naranđasta. O ne, šta ćemo sada? Ne brini se, tu je krojač. Spreman za sve krojačke poslove. Nijedan posao nije preveliki, premali ili previše čudan. Pa, štrumfovi, šta kažete? Šareno je, Kavgadžio, ali šta to zapravo znači? Šta znači? Umetnost postoji da bi nam poručila nešto. Moraš tim noktima da daš dubinu, moraš karakter, moraš da im daš... još jedan sloj boje. Čoveče, ovo će benci tako mekano i udobno. Taman da odmah... Ko to hrče u njupađinom krevetu? Štrumfujte svoje živote! Nemojte da se plašite tog tikvana, štrumfovi. Kavgadžija će da vas spase. Ej, šta ste to uradili njupađinim noktima? Ne dihaj ih! Još se nisu osušili. Njupađija mrzi naranđaste nokte. Njupađija voli prirodan izgled. Spusti me dole, čudovište jedno, ili ću te šutnuti u sledeću nedelju. Njupađiju ne zanima sljedeća nedelja. On živi samo za sutra. Sutra, da, njupađiji sutra dolazi devojka nosolomka na doručak. Njupađija će skuvati džem od štrumpfova za nju. Ovo je užasno. Moram da ih spasem. Ne smem sad da zaspim. Moram da stignem u selo i organizujem spasilačku ekipu. Ne. Ja. Ne mogu ovo više da podnesem. Nisam mislio da ću to ikada reći, ali mrzim hrkanje. Mrzim sve. Didam. Njupađija će da iznenadi nosolomku specijalnim doručkom. Prvo kuvam džem od štrumpfova, pa onda kajganu na džinov način. Juhu, njupađija. To je nosolomka. Njupađino srce snažno tuče. Zdravo, njupađija. Nije loše za džina sa namazanim noktima. Probudite se, štrumfovi. Probudite se. Zdravo, Luftika. Kako je prošlo? Njupađija će da skuva džem od štrumpfova. To je onda odgovor na moje pitanje. Odsvirat će uzbunu.
Čekaj, kako ćemo ovo da objasnimo velikom štrumfu? To je lako. Reći ćemo da smo poslali Kavgadžiju da oboji Njupadžine nokte i... Au, sad shvatam. Sami ćemo morati da se izvučemo iz ovoga. Jo, Solomka je srećna što vidi veliku ljubavničku bundevu. A Njupadžija je srećan da vidi trešnjicu. Ti si. Šta ti se desilo s noktima? Blesavi štrumfovi su ih namazali dok je Njupadžija spavao. Sada je Njupadžija ljut. Ali no Solomka voli namazane nokte. Noći no Solomka da joj namažu nokte. Hajde, štrumfovi, iznenadit ćemo ih. Ne mrdaj, Njupadžio. Ne, vi ne mrdajte. Kavgadžija drži stvar pod kontrolom. No Solomka obožava namazane nokte. O da, svaki prstić je pravo umetničko delo. Ako je Nosolomka srećna i Njupadžija je srećan, štrumfovi sada idu kući i ostave džinovske golubčiće same. Da. Vrlo rado. Konačno uspeću da se učem u krevet i da spavam. Ne mogu da verujem, ne mogu da... Izvinite li, opet ste rekli ono reč. Šta se sad ovde štrumfuje? Pošto si propustio veći deo svoje zabave, priredit ćemo ti još jednu. Biće štrumfno do bola. Mnogo ćemo se smijati. I ostaćemo budni celu noć. A ja imam najštrompniju ideju za igru. Zove se... Kako mi svega? Šta je njega naštrumfnulo? Nemam štrumfne ideje. Mislio sam da svi vole zabave. Dobro jutro, štrumfeto. Dobro jutro, farmeru. Štrumfovanje ovih kola baš je naporno. Ali je dobar osjećaj, zar ne? Bilo bi mnogo bolje da vučem repu, a ne svoje mišiće. Možda će jednoga dana kolica moći sama sebe da vuku. Sanjalice, to nije loša ideja. Uopšte nije loša. Kolica koja se sama vuku, onda će nam se mišići pretvoriti u kašu. Meni to zvuči dobro, njam, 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 njam. Hej, narode, šta to kuckalo radi? Ne znam kako, ali smiješno zvuči. Evo velike štrumfe, prva samostalna štrumfna kola. Neverovatno. Nikad više nećemo morati da ih vučemo. A kako ćemo da ih zovemo? Nazvao sam ga Štrumf mobil. Wow! I napravit ću svakome po jedan, kakav god želite. Meni će dobro doći za oranje. Dogovoreno. Kuckalo, jako bih voljela da imam štrumf mobil da prevozim svoje cveće. A ja bih mogao da isporučujem pite duplo brže i imao bih više vremena za isprobavanje. Da. Hoću ja jedan. Hoću ja! Ja mislim da je red da veliki štrumf prvi dobije štrumf mobil. Ne, moj mali štrumfovi, meni je šetanje još uvek dovoljno štrumfno. Da, slažem se, veliki štrumfe. Štrumfobili uopšte nisu štrumfni. Hvala ti, Kuckalo, kako je ovo štrumfno. O Bože, štrumfovi na točkovima, nisam mislio da ću to videti. Puno brzinom napred. Kao na trkama, veliki štrumfe. Mrgude, hoćeš da te provozam? Uskoči na zadnje sedište. Mrzim zadnje sedište. Onda sedi u gepek. Pa mrzim i ovaj gepek. Ovo mi uništava leđa. Kad bi ti bio konj, Azraele, onda bi stradala tvoja leđa. Gargamele, sklanjaj se s puta, ja sam kralj druma. Odvratne male zveri. Dohvatit ću vas zbog ovoga. Ta kola su izuzetno zanimljiva.
Da, setio sam se, napravit ću kola. Zdravo, veliki štrumfe! Zdravo, Štrumfeta! O, čoveče, zašto su svi štrumfovi o takvoj žurbi? Ne sviđa mi se ovo, veliki štrumfe. Baš nikako. Gruberu, ne smemo da stanemo na put napretku. Budućnost je stigla Gruberu. Ej, pazi kuda ideš, Litko. O, tako mi Štrumfa! O, šta se dogodilo? Nisi gledao kuda štrumfuješ. A ti si prebrzo štrumfovao. Da, a lufnika je zaspao. Budućnost je propala, Kefalo. Besmislice, Gruberu. Budućnost samo treba organizovati. A to ću ja da uradim. I prvo, štrumf mobili moraju polako da štrumfuju po selu. Ali smete da štrumfujete brzo po šumi. Sljedeće, uvek morate da vežete pojas. Čoveče, pa ja nemam ni sedište. I luftika. Kada spavaš, ne smeš da voziš, a kada voziš, ne smeš da spavaš. Dobro, Kefalo, obećavam. Veliki štrumfe, uskoči u moj štrumfobil da te odvezem kući. Ne, hvala, Kavgadžio. Još uvek uživam u staromodnom načinu kretanja. Zašto ne želiš tvoja kola, Gruberu? Tako ćemo se razmaziti, kuckalo. Zaboravit ćemo kako da štrumfujemo svojim mišićima. Ali sa štrumfobilom nećeš morati naporno da radiš. Ja volim da radim. Hvala ti u svakom slučaju. Kako želiš, Gruberu? Samo ću da obrnem koji krug. Čisto da bih bolje razumeo štrumfmobile. Ovo je mnogo zabavnije nego što sam mislio. O, tako mi Štrumfa! Hteo sam da obrnem koji krug, pa sam to i uradio. Ajde, štrumfujte više. Trapo, štrumfuješ u zoni gdje je to zabranjeno. Prekršio si pravila, pa moram da ti napišem kaznu. Šta sad misliš o svojim kolima, Gruberu? Ha? Svakako izgledaju drugačije, ali štrumfovanje mi je i dalje dovoljno. Štrumf mi dalje, blokiraš put. Daj toj štrumfu mobil i onako ne može da ide brže. Moj prelepi štrumf mobil može da te pobedi kad ko želiš. Tebi je to prelepo. Nemoj da ga slušaš, predivni, dragi moj mili. Kad govorimo lepo i brzo, moj štrumf mobil je najštrumfniji. Prijatelji, molim vas. Postoji samo jedan način da se reši ova zajedljivost. Uvešćemo standardizaciju. Šta je to, Kefalo? Znak napretka. Predlažem trku od planine štrumfova do sela kako bismo utvrdili čiji štrumf mobil je najštrumfniji. Pobednički štrumf mobil će služiti kao model za sve buduće štrumf mobile. Onda je pobednik siguran. Izvinjavam se, ali ja ću pobediti u trci. A je li? Aha, Zrele, završio sam. Pred tobom je Štrumpfodrop. Sada nam samo treba gorivo da se zakotrlja preko štrumpfova. Evo ga, Zrele. Gorivo za mog Štrumpfodroba. Njupađija je gladan. Gargamel je uništio Njupađinu večeru. Izvinite, dragi gospodine. Hteo sam da vas pozovem u moju kuću na večeru. Da, pripremio sam ceo obrok posebno za vas. Hrana je unutra. Tako je, da. Samo uđite unutra, a ja ću vam doneti predjelo. Njupađija ne vidi hranu. I ne brinite se. Večera stiže navrat na nos.
Evo stiže Njupađio. Sveži guloš od kamenja. O, Njupađija obožava gulaš od kamenja. Njami, njami, njami. Sve se kotrlja po planu. Kao što uvek kažem, ako moraš negdje da počneš, počni s vrha. E sad, kada dam signal, nastavite nizbrdo. Obiđite veliki hrast i nastavite pravo prema seoskom trgu. Spremni, pozor, sad! Hej, čekajte mene! Sklonite se zbog Gargamela. O, gulaš od kamenja je predaleko. Sve smo bliži, Azraele. Osjećam to u svojim kostima. A uskoro će i Štrumpfovi to osjetiti u njihovim kostima. Šta je ovo? Šta, zastavice? Izgleda da će me blesavi Štrumpfovi odvesti pravo do sela. Morat ću da Štrumpfuješ brže od toga, Kakačio. Nikada me nećeš stići. Izvinite, Štrumpfovi, ali vetar mi je u jedrima. La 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 la. O, tako mi svih Štrumpfova. To je Gargamel. Znao sam da će me one plave zastavice odvesti do malih plavih Štrumpfova. Čuvaj! O, koči! Uzite! O ne! Kune vam se, Štrumpfovi. Ovo će biti pravo tropljenje. Napuštajte Štrumpf mobile! Dobili ste svoje blesavi glupani. Zdrobio je sve Štrumpf mobile! Idem da proverim koliko sam ih sprjoštio. Jesu li svi Štrumpfovi dobro? Svi smo se lako izvukli. Slušajte me, imam plan! Bez traga, nisam dohvatio ni jednoga. Hej, Gargamele, tvoja majka nosi vojničke čizme. Pa šta? O, jel se to neki Štrumpf prijavljuje da bude večera? Nikada me nećeš uhvatiti. To ćemo tek da vidimo, mali plavi lajavče. Ako sam u pravu, od ovoga će Gargamelovi planovi splasnuti. Gde si nestao? O ne! Stani! Stani! Aaaa! Dragi moji Štrumpfovi, otkrili ste da je hodanje najbezbedniji i najpouzdaniji način kretanja. Mislim da je najbolje da se vratimo dobrom, starom načinu. Izgleda da nismo spremni za motorizaciju, veliki Štrumpfe. Sam si to rekao, kuckalo. Izvinite, prijatelji, ali da li je neko zainteresovan za polovne Štrumpf mobile? Jedva da je bilo kvarova na ovim lepoticama. Samo im treba malo boje i bit će kao nove, kao kad su izašle iz kuckalove radionice. A kao znak dobre volje, ubacit ću i poklon figuricu Kefala. Ha? Uveravam vas, ovo nije običan prodajni govor. Dajmo mi Kefalu prodajni govor. A meni se moj govor više svideo. Jao.